Idemo! O, moramo da zakačimo. Nastavljamo! Šta to radimo, Viki? Da? Da, ćemo se vani u tatoru. Još? A da vam vodim? Da se još vozimo. Sviraj malo, Bogi. Kako sviraš? Bravo. Jel može? Vozimo. Ajmo. Kroz celi grad. Šta je sad? Pa ja sam se umorio. Ajde, evo, jo. Idemo! Čoveče! Ovo je kraj. Umorio sam se. Evo sad ćemo. Gasimo kameru. Ćao. Ćao.